Počeli smo ovo nedeljno popodne kadrovima sa gradskog bazena u Šapcu koji je prošle godine otvoren. Po prvi put Šabac ima otvoreni bazen. Ove godine sezona počela u ponedeljak i ove sedmice veliki broj sugrađana bio prisutan na šabačkom kupalištu i kažu da im je zaista fenomenalno počelo leto i veruju da će poslužiti vreme tako da će moći da iskoriste svaki slobodan trenutak na gradskom bazenu u Šapcu. A ovo je poslednje nedeljno popodne u ovoj sezoni. Mi smo zaslužili mali odmor, malu pauzu, bar do jeseni. Iza mojih leđa se nalaze dve dame koje će nam danas ulepšati emisiju. Vidjet ćete kako to nastaje najlepše frizure u studiju Matrix. Marina i njen model su danas prisutni tokom čitave emisije. Pričat ćemo na kraju emisije sa njima. Možete da vidite kako nastaje jedna od frizura. Možda im uslovi nisu najbolji kao što to imaju u svom frizerskom salonu, ali prilagodili su se nekako. Na početku ovog nedeljnog popodneva moja gošća je koordinatorka Kancelarije za mlade, Mirjana Janjić. Mirjana, dobro mi došla u emisiju. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Moje lično ime je Kancelarija za mlade grada Šapca i želim ovom prilikom da pozivim sve gledalce nedeljnog popodneva. Neki će naredna 2-3 meseca da odmaraju, da pauziraju kao mi, ali u Kancelariji za mlade nema pauze, radit će se i tokom leta, s obzirom da vidim da se najveći broj dešavanja vezano za konkurs za udruženja građana sprovodi baš tokom letnjeg raspusta, tako da će mladi imati mogućnost. I ova dva meseca, ali i tokom jeseni, da pokažu neku svoju kreativnost, da prisustuju brojnim programima i radionicama koje su predviđene zajedno sa Kancelarijom za mlade i udruženjima građana. Tako je. Odlukom od 16. juna komisija i predstavnik, to je načelnik gradske uprave, odlučili su se za 13 projekata koji će se realizovati u Kancelariji za mlade grada Šapca. Neki na njih i na nekim drugim lokacijama, ali se finansiraju budžetom grada, da smo opredelili 2,5 miliona za projekte i programe za mlade, znači koji su iz spektra 15 do 30 godina. I odabrali smo, eto kažem, 13 projekata. Nastavljamo dobru saradnju sa udruženjem Holodram. Ove godine oslikaće se mural na osnovnoj školi Laza Lazarević u Šapcu. Ulepšit ćemo još jedan deo našeg grada i naravno obradovati mališane, pogotovo pretpostavljam prvake, jer ima jako važan taj prvi utisak. Takođe, bavit ćemo se kreativnošću, udruženje Kiša. Podržali smo te tradicionalne zanate, vez, zlatovez, heklanje, štrikanje. Kao i prethodne godine sa njima smo imali sjajnu saradnju. Ove godine imamo i spektar slikanja i crtanja, isto preko udruženja Kiša, edukatora Davida Živanovića. Bavit ćemo se Danom dečje kulture kao i prethodne godine u etnoselu Slepčević. Udruženje Moja Mila nastavlja saradnju sa Kancelarijom za mlade. Zaista su zaslužili svojom aktivnošću, ogromnim brojem prisutnih mladih, u stvari svih spektra, jednim lepim veoma odnosom prema svima prisutnim toga dana i naravno njihovim kvalitetnim odnosom prema Kancelarije za mlade. Takođe, od 1. jula bavit ćemo se isto sa udruženjem Mila kroz jedan projekat Poezija, kreativnost i mladi. Svi ti projekti trajeće u principu do kraja kalendarske godine. Bavit ćemo se dodirom kulture, obliku i dodirom, udruženja za zaštitu pasa, pravo na život, na jedan kreativan način. Imaćemo dodir opet prirode i naravno edukacija vezana za populaciju kojom se udruženje bavi. Podržali smo također i inkluziju ove godine, kao i prethodnim, udruženje, Šabačko udruženje mladih sa autizmom. Njihov projekat Kora Koračić već je krenuo sa edukacijom i to je jedna veoma značajna motivacijna podrška porodicama iz tog spektra. I podržali smo isto udruženje autizam, projekat Vetrenjača. Odnosi se na zbirku pesama autora Maje Josić. Celokupan honorar bit će također kao vid podrške upravo porodicama iz tog spektra. I smatram da je svima potrebna podrška, posebno znači, treba staviti akcenat na mlade sa nekim hendikepom. Također, ove godine imamo novu saradnju sa Udruženjem za podršku u vaspitanju, obrazovanju i informatičkoj pismenosti.
U Centru stručno usavršavanje edukator Milan Savić predstavit će svoj projekat Izmodelujte svoje sutra. Takođe, Udruženje Argan. Mogu da kažem jedna sjajna saradnja u prethodnoj godini. Ove godine imamo dva projekta. Nije u principu popularno, ali toliko su bili dobri projekti da komisija nije mogla da odoli. Veoma je važno, eto, opredelili smo i sva sredstva da što više aktivnosti ima, a zaista su i udruženja na jednom visokom nivou odgovorila samim programima koje su nam ponudili u aplikacijnom formularu. Tako da ćemo se ove godine baviti također izradi svoju masku, napravi svoju knjigu edukatora Milana Marinkovića. Imaćemo u Kancelariji za mlade jedan studio, isto udruženje Argan, da će se mladi baviti novinarstvom, bit će u ulozi voditelja, montirat će. To je nekde što njima veoma leži, taj vid javnog nastupa, želje da dobiju aplauz, da se oslobode od straha itd. I već kada smo razgovarali kroz svakodnevno druženje koje imamo u Kancelariji za mlade, vidim da je njihovo interesovanje, naravno, ove godine za te aktivnosti veliko. Ono što želim da kažem da, eto, to su negde, da smo predstavili projekte, verujem da će biti odziv kao i prethodnim godinama i mogu da pohvalim zaista saradnju sa svim udruženjima i zahvaljujem se Gradskoj upravi grada Šapca na podršci. Tako da, radujem se i ja se da nećemo u potpunosti odmarati, ali negde, eto, kroz sve te projekte da ćemo imati dodir kulture i prirode, grada i sela, i velike komunikacije. Negde ćemo možda eto, i spojiti lepo i korisno. Svakako će građani imati mogućnost putem medija, putem društvenih mreža da se informišu o početku, o trajanju svih programa koji ih očekuju narednih meseci. Tako je. Na stranici Kancelarije za mlade grada Šapca, kao i na Instagram stranici, to je onako popularan portal, u stvari mreža za mlade, imaće priliku, naravno, se informišu. Generalno, sve aktivnosti koje će se realizovati krenut će već od 1. jula i trajeće, kažem, do kraja same kalendarske godine. Naravno, ono što mi, osim projekata, Kancelarija za mlade grada Šapca priprema i svoje programe koje smo eto, započeli od onog trenutka kada sam ja počela da radim kao koordinator Kancelarije za mlade. I radi se na pripremi lokalnog akcijnog plana, je li tako, za mlade. To je jedan vrlo bitan strateški dokument koji svaka lokalna samouprava treba da ima, baš što se tiče mladih. Tako je. Strateški dokumenti su veoma važni za lokalnu politiku mladih i lokalni akcijni plan za mlade je istekao u toku izrada novog. Iako nismo imali zvaničan tim, zajedno sa volonterima, moja malenkost i njih šestoro, izlazili smo na teren uz ogromnu podršku UNICEF-a. Imali smo sjajan uzorak, 994 ispitanika. I napravili smo istraživanje šta je to što mladi žele, šta je to što ih muči, spektra znanja, obrazovanja, vezano za posao, za sva ta neka pitanja koja su njima važna. I eto, to je jedan deo koji smo završili vezano lokalni akcijni plan. I naravno, formirali smo grupu, radnu grupu i čekamo da se usvoji lokalni akcijni plan grada kako bismo mogli da usaglasimo lokalni akcijni plan za mlade grada Šapca sa lokalnim akcijnim planom grada. Kancelarija za mlade obeležava sve međunarodne praznike i dane koji se tiču mladih, ali svakako volonteri daju svoj doprinos i u brojnim gradskim manifestacijama i na polju kulture i turizma, sve ono što se tiče grada, što je lepa poruka, isprate tvoji volonteri. Tako je. Vidim da ste veoma informisani. Hvala vam na tome što pratite rad Kancelarije za mlade grada Šapca, kako televizija AS, Glas Podrinja, tako i portali, što je veoma značno da se mladi vide, kao što ste imali prilike da pročitate koliko njima znači taj aplauz. I ja zaista zajedno sa njima rastem i živim za taj njihov aplauz i da se one osete samopouzdanje, da im budem podrška, kao što su oni podrška meni u svakom trenutku. Osim Međunarodnog dana volontera, koje se obeležava 5.12. koje smo mi u ovim
prethodne godine obeležavali, ono što je bilo značajno, uvek smo se bazirali na Međunarodni dan mladih koji se obeležava širom sveta 12. augusta i mi uvek ga obeležamo kroz kulturno-umetnički program. Ali mi nismo ostali samo na tome, mi smo se i ove i prethodnih godina bazirali na druge datume, na Međunarodni dan ljubavi. Ove godine smo u Kancelariji za mlade grada Šapca obeležili zajedno sa portalom Vodim te kroz Šabac, kroz jedan kviz, a upravo susret velikom prazniku Sretenju i to je bilo, da kažem, neko konačno rešenje, nego gledamo da spajamo sve te značajne stvari za mlade, da se i edukuju i da se osete lepo, da im je zanimljiv taj program i naravno uvek su nagrađeni. I ne samo aplauzom, već i različitim poklonima. I sve to je veoma, veoma lepo i korisno i za njih i za celokupnu zajednicu. Također, ove godine obeležili smo i Evropsku nedelju mladih jednim divnim programom. Imali smo predstavu koju smo pripremali nekoliko meseci po romanu autora Šapčanina Nikole Iskića, Rosna jutra. Upotpunili su taj naš događaj volonteri, naravno u svoju logističku podršku, a same učesnice programa također bile su izvođači na flauti i violini Anastasije i Nađa Živković i ono što moram posebno naglasim, baletski studio Flex koji je na jedan čaroban način zaista doprineo atmosferi u Velikoj sali kulturnog centra 30. maja. U prethodnim godinama bilo je i drugih aktivnosti, i Vaskršnje čarolije i za sam program za kraj kalendarske godine. Tako da uvek gledamo da to bude nešto drugačije i da bude humanitarno. A isto tako, volonteri se pridruže svim akcijama koje se odnose na aktivnosti sa institucijama grada. Oni su podržali udruženje da budemo svi jednaki. Retke su važni. Također, odvajamo kućni otpad, projekat Evropske unije, znači odvajamo. Bili su prisutni na aktivnostima Subnora prilikom obeležavanja 78. godišnjice pobjede nad fašizmom. Također i u Ataševcima bili smo prisutni na proboju Solunskog fronta, da je jako važno da se mladi okrene tim značajnim stvarima, ali bez istorije nemamo ni nekog. Važno je poštovati istoriju da bi sadašnjost bila ispunjena i da bismo mogli da očekujemo što kvalitetniju budućnost. Ti si tu da koordiniraš sa mladima, da predložiš, ali svakako i da čuješ njihove predloge. Pa pored savremenih, modernih stvari koji se tiču mladog stanovništva, poštujete i one tradicionalne vrednosti kao što su obeležavanja bitnih datuma, značajnih datuma, kao što je podsjećanje na neke igre i igrice dečije koje su potpuno zaboravljene. Trudite se da sve ono što je pozitivno plasirate na dobar način. I ima nekog odjeka? Ima. Kancelarija za mlade grada Šapca se nije bazirala samo na uzrast. Ona jeste namenjena za uzrast 15 do 30 godina, ali mi smo, recimo, za 8. marta osmislili i pozvali smo u goste učenike prvog razreda osnovne škole Laza Lazarević. Pripremali smo 8-martovske čestitke uz jednu veoma zanimljivu atmosferu. Tu je bila i harmonika na delu, tu je i David slikao. Bilo je izvlačenje raznih knjiga, nagrada. Jednostavno, pripremljen je poklon za njihove mame i bake, onako sa znakom, upravo gde su i bili u posjeti Kancelarije za mlade grada Šapca. Veoma je značajno da postoji spoj svih i najmlađih koji će sutra biti ti potencijalni mladi ljudi, volonteri i naravno poštovanje starijih. Moja je saradnja usmerena na sve. Smatram da kao što sam se odazvala tetralogiji Jasmine Lazarevi, Devojke iz Doline Jorgovana, da prezentujemo zajedno sa volonterima sa jednom izuzetnom etnoscenom, da smo oživeli likove kako same Milunke Savić, našeg značajnog heroja, posebne žene iz tog velikog rata, tako i Jelene Anžujske i oplemenili narodnom nošnjom uz razno govorništvo mladih ljudi, upravo volontera Kancelarije za mlade. To je ratni dnevnik, radili smo sa gospodinom Slobodanom Živanovićem, gdje smo također se potrudili, još smo imali veoma kratak interval pripreme, ali je veoma značajno da kada nam neko dođe i ima neko interesovanje u smislu da mi zajedno sa njima mi damo neki naš doprinos, mladost, spojimo sa znanjem, iskustvom,
koje je veoma značajno, iskreno kao osoba. Veoma poštujem istoriju, poštujem ljude koji su dali veliki doprinos ne samo našem gradu, već i istoriji. Opet se vraćam na taj deo, bez istorije, kada ne poznajemo istoriju, ne možemo očekivati ni poštovanje kroz budućnost. Hvala na gostovanju, hvala što si bila danas deo Nedeljnog popodneva. Imam poklon za tebe iz parfena, to je jedan parfem ženski, po njihovom izboru. Nadam se da će ti se svideti mirisna nota. Parfem se nalazi u Masarik ulici broj 41, 170 mirisnih nota imaju u ponudi, 23 dinara je 1 mililitar, pa možete da svratite do njih. Ukoliko već imate korišćenu ambalažu od ranije, možete je poneti i samo ćete platiti cenu onoliko parfema koliko želite da natočite. Parfem i natočenje u parfenu, Masarikova ulica broj 41. Miro, hvala na učešću u Nedeljnom popodnevu. Hvala vama još jedno, bilo mi je zadovoljstvo. A sada ćemo put Italije, obilazimo Amalfi. Pogledajte ovaj vrlo neobičan grad na stenama koji je vrlo, vrlo posećen i kažu da će uskoro da prevaziđe i Veneciju i Dženovu, s obzirom da turisti sve više poslednjih godina dolaze u ovaj interesantan gradić. Putujemo do Italije, do čuvene obale Amalfi. Obala Amalfi je popularna letnja destinacija, a gradić u ovom delu priobalja pravi turistički dragulj. Dramatična lepota obale Amalfi ovekovečena je još u rimskim mitovima. Prema jednom od njih, Herakle se zaljubio u zanosnu nimfu po imenu Amalfi, čija smrt mu je zatim slomila srce. Hero je svuda tražio mesto dostojno da se u njemu nimfa sahrani i na kraju otkrio obalu nestvarne lepote. Na njoj će nastati grad koji će dobiti ime po nimfi i koji će postati velika pomorska sila u rangu sa Dženovom i Venecijom. Jedan od 12 podviga koje je Herakle morao da ispuni bio je da ukrade zlatne jabuke iz vrta Hesperida, ali on je iz vrta ukrao i drvo koje je posadio u Amalfiju na groblju svoje ljubavi. Veruje se da je ovo bilo drvo limuna, koji u ovom delu obale imaju posebno aromatičan ukus. Amalfi je šarmantan, miran gradski grad na italijanskoj sceni. Nekada je bila jedna od 4 snažne pomorske republike. Uske ulice prolaze kroz grad, kroz padine između mora i planina. Osim istorije i lepote, grad se prepoznaje po svojim dobrim plažama i kupališnim objektima, istorijskim mestima, hotelima i ručno rađenim papirima. Nedeljno popodne nastavljamo pričom o zaštiti kože, kako odabrati dobre kreme, koje zaštitne faktore, kako naneti kreme, kad boraviti na suncu. Sve ove odgovore dobit ćemo od nekoga ko 35 godina brine o našoj koži, od kada je napravljena kozmetička kuća Tami od 88. godine. Tanja Dimitrić je moja današnja gošća i zadovoljstvo mi je što ću je na kraju ove sezone ugostiti u ovom Nedeljnom popodnevu. Tu su i preparati koje ćemo vama preporučiti. Tanja, dobrodošla u Nedeljnom popodnevu. Bolje vas pronašla, drago mi što ste me pozvali. Evo, po ovom jako sunčanom danu morala sam da izađem iz laboratorije koja je bila prilično rashlađena. Pripremaju se proizvodi, preparati. Na vreme je spremna kolekcija za leto. Kod vas se, s obzirom da 3,5 decenije trajete, uvek na vreme to pripremi za svaku sezonu. Da, prosto to ide po automatizmu. Same žene se javljaju, traže, jer su iskustveno isprobale sve i odlučuju se ponovo za naše kolekcije, jer je zaista velik i asortiman, i kvalitet je dobar. Ono što je bitno, zaista pomaže i protiv celulita, zato se zove celulaze krem koji se nanosi pre sunčanja, water proof, znači vodootporan je, i kada se namaže, ostavlja i prilikom ulaska u vodu, ostavlja kapljice na telu, onda se dobija divna bakarna boja. Naravno, ako se primeni tu i masaža i ručna drenaža, povući će se i izaći će voda iz našeg tela još malo više, ako podstaknemo.
Tako da je zaista to mleko jako kvalitetno i dobro, što su godine pokazale. Ja ga isto koristim. Nikada ne krećem na mori, na sunce bez tog mleka. I još ujedno da kažem, na ovim bočicama, obratite uvek pažnju šta kaže tamo, neki broj postoji. Taj broj znači koliko vi zaista možete da budete na otvorenom suncu. Pa kaže 30, pa kaže 15, pa kaže 20. Zaista smatram da nije potrebno ostajati tako dugo na suncu. Može da dođe do nekih nus pojava, do nus efekata, poput najbanalnih, najgori stvari moždanog udara ili nekog toplotnog udara. A ti brojevi pokazuju zapravo koje vreme mi možemo da provedemo na suncu. Znači, to je 30 minuta, 20 minuta, 50 minuta, šta ćete sat vremena na suncu, to je zaista preterano. Razumem ja da neko želi da ima tu divnu bakarnu boju, ali postoje takođe i preparati koji će pomoći da mi dočuvamo i da zadržimo tu bakarnu boju. Recimo, nemam sad neku podlogu i krenem na letovanje. Koliko je potrebno sada naneti ovog mleka na telo? I kako? Lagano, prvi izlazak, koliko vremena treba da se provede na suncu? Pa, otprilike 10 minuta. Do 15, pa idite pod suncobran, stavite neke zaštitne šešire, nanesite obilno kremu, znači obilno, malo više. Znači ne tanak sloj, jel tako? Jeste. Čak šta više, odlične su kad se žene bele onako na suncu, sve to koža upije, apsorbuje, to su divni. Odmah me podsjeti na more. Jeste, jeste. Prilagođeni su i mirisi, znači onome što narod voli. Obično je to miris kokosa ili vanile ili miris sladoleda kao kapućino ili tako nešto. Pričala si o proizvodu koji je namenjen za žene što se tiče celulita. Evo recimo, ovo je konkretno proizvod za decu, deče mleko za sunčanje sa veoma visokim stepenom zaštite sa vitaminom. Da, njihova koža nežna, tanka, osetljiva. Isto kao moja. Tako da treba bude malo deblji sloj kada se nanosi. U svakom slučaju, proizvodi su dostupni u Šapcu, u laboratoriji, ali su dostupni i putem sajta, društvenih mreža. Javljaju se ljudi, vidim, pitaju tamo za savete, poručuju, šalje se. Danas poruče, sutra je već na njihovoj adresi. Tako je, tako je. Ovde u Šapcu je Mateo Janka Veselinovića u ulici 65, gde je i proizvodnja, gde je i laboratorija. Prodaju i ima po parfumerijama po celoj zemlji. Isto tako, htela sam da kažem da u slučaju ako se nekom, Boga mi dobro, tako da kažem, pregori na suncu, postoji preparat protiv opekotina. To je ovo? Da. Taj preparat može ne samo da se koristi kada neko izgori na suncu, nego i uopšte ako neka žena izgori u kuhinji. Takođe može, znači, da koristim. Onda iskoristite ovo toplo vreme i svoju kosu odnegujte na taj način što ćete namazati naše ulje, koje je isto s mirisom kokosa, da zaštitite i da ga malo rehabilituje, naročito ti krajevi kose. Namažite krajeve kose, stavite neku kesu na glavu ili u stretch foliju zamotajte kosu, pa neka odstoji malo da bi se isušeni krajevi lepo održali. Ovde je zaista velika paleta vrlo zanimljivih preparata, a ono što imamo bolu tačku, to je momentalno u našem gradu obilje komaraca. Mi preparat protiv komaraca proizvodimo takođe, to je Zanzare 100 ml, koji je samo 500 dinara i on je vrlo praktičan na biljnoj osnovi, tako da mogu i deca da koriste. Znači, ima geranijum u sebi, eukaliptol, zatim ulje mente, ulje lavande, znači sve ono što odbija citronela i ona je u sastavu i to sve odbija komarce. Kako se primenjuje? Pa prskanjem, da, na delove tela koji su izloženi komarcima. Obično to budu stopala, noge, ruke, ponekad čak i lice, deci, naročito malim bebama. I naravno mora se paziti da ne dođe u kontakt sa očima, kao svaki drugi preparat. Ukoliko dođe bilo šta, znači u kontakt sa očima, pa dođe do iritabilnosti, fiziološkim rastvorom se uvek oko treba ispirati. Šta je ovo što dominira? Miris je eukaliptus? Pa je eukaliptus, ruzmarin, ima dosta ekstrakata. Lepa kombinacija mirisa. Esencija biljnih.
Lepa, lepa kombinacija mirisa. Da. I evo, svi proizvodi su dostupni, što znači uz kozmetičku kuću Tami možemo da krenemo sigurni u novo leto. Tako je. Tako bazeni, more, bilo šta da je u pitanju, obavezno neke od ovih proizvoda morate da imate kako bi se obezbedili. Videli ste u prošloj emisiji kada smo pričali sa doktorom, ne mora da bude problem izražen sada, već taj problem sa kožom može da se manifestuje da, nekad kasnije. Da, htela sam da kažem da nikada ne treba koristiti kantarionovo ulje kao sredstvo za sunčanje, jer ono ima hipericin u sebi koji može da izazove trajne fleke, hiperpigmentacije na koži, a da nismo svesni toga da se to kasnije, što je rekao lekar, pojavi, nego naknadno može da se koristi. Znači, ako slučajno izgorite, pa naknadno za negu kože je dobar kantarion. Hajdučka trava isto tako, Ahilea milefolium, koja je baš pokazala dobro svoje svojstva kroz dugogodišnju praksu, a ima je svuda, možete i sami da je napravite, da potopite ulje, pa neka odstoji jedno vreme, znači, na suncu i dobit ćete, znači, to sredstvo za negu. Spremali se nešto novo? Pa ne, sada, momentalno, bit će možda neka ideja. Bio je preparat za glasne žice, koji je dobio dobar odziv i odlično su pevači, baš su zadovoljni. Zadovoljni, jeste, zadovoljni su i spikeri i pevači. Ali preko 100 proizvoda je dostupno, je li tako? Pa ne baš toliko. Ja uvek favorizujem ono što stvarno ide, mislim, ali ima i oni koji postoje, a ne idu baš takvim tempom. Ali dobro, vreme se menja. Za 35 godina rada toliko toga se promenilo u svetu kozmetike. Uglavnom sve je na lageru i sve je dostupno. To je ono što je bitno. Tanja, hvala što si bila moja gošća. Hvala ti što si bila u nedeljnom popodnevu. Sada ćemo da nagradimo proizvodima Tami kozmetike naše gledalce. Pišite na Facebook stranicu Nedeljno popodne TVA sa već od jeseni. Druženje nastavljamo sa ovom kozmetičkom kućom koja je od prvog dana Nedeljnog popodneva pa više od 10-12 godina uz nas. Hvala ti na tome. Hvala i vama. A sada pogledajte kako se školuju zlatari u našem gradu. Svake godine u školi primenjenih umetnosti izađe po jedna generacija zlatara juvelira. Njih 7 bude u odeljenju, dobro su obučeni da mogu da krenu u samostalan biznis, a veliki broj njih upisuje i akademije. Čekić i malo fino odleto je sve što je potrebno za urezivanje likovnih formi na glatkim izlivenim ili iskovanim metalnim površinama. Jedna od dekorativnih tehnika koju koristimo jeste i cizeliranje, odnosno ručnih tehnika za izradu predmeta od plemenitih metala, može i od obojenih. Vežbamo u obojenim metalima, kasnije prelazimo na plemenite, glavnom na srebro. Jeste cizeliranje, tu u zanatskom smislu znači fino doterivanje metalnih površina. Dosta se koristila u srednjem veku, jako interesantna i efektna tehnika i jedna sjajna prilika da učenici steknu te manuelne veštine koje su im jako potrebne. Tehniku cizeliranja uče juveliri u Šabačkoj školi primenjenih umetnosti. Nastava se izvodi u školskoj radionici koja je prilagođena radu učenika. Poprilično im je blisko, zavisi kakav mi pristup napravimo, ali mi se trudimo i ja se trudim kao nastavnik da im pripremim što više interesantnih sadržaja, između ostalih kao što je ova tehnika, da se upoznaju da bi pospešili to interesovanje. Kod ovog obrazovnog profila akcenat je stavljen na ručnu izradu nakita uz upotrebu raznih alata, pri čemu se vodi računa da se od savremenih tehnologije i alata iskoristi mnogo toga, a da se pri tome ne izgubi osnovni cilj ručne izrade. Svi modeli koji se izrade, bilo kao skica ili kao nakicu, unikatni i prema tome imaju veću vrednost od uobičajenog identičnog proizvoda koji se može kupiti u zlatarskim radnjama. Manifestacije su počele u našem gradu, neke su iza nas, neke nas očekuju tek tokom leta. O manifestacijama pričam sa Dušanom Simićem, direktorom turističke organizacije grada Šapca. Iza nas je i ŠLF i Ruže Lipolista, festival Jagode u Culjkoviću, ali imamo i one letnje koje nas očekuju u julu i avgustu, a
za septembar ćemo već da startujemo sa novom sezonom Nedeljom popodne. Dužen, dobar dan, dobrodošao u Nedeljom popodne. Dobar dan, i bolje te našao. Opravdavate onaj epitet grad manifestacionog turizma. Manifestacije zaista okupljaju veliki broj posetilaca u našem gradu. Neke su ono prepoznatljive godinama, ali svoje mesto pronalaze i one koje su tek formirane, novoosnovane. Pa jeste, pa zaista se negde svi trudimo, pre svega svi ljudi iz turističke organizacije, svi zaposleni, zaista to je jedan divan tim ljudi, naravno uz podršku neizostavnog grada Šapca, da zaista damo sve od sebe da svaka manifestacija nekako bude u svom zenitu, da pre svega opravda svoje postojanje, ali i da ima bogat program koji će biti priređen naravno za sve naše sugrađane koji su naši prvi i osnovni oni koji posećuju manifestacije, naša publika, ali naravno da bude prijemčivo i zanimljivo ljudima sa strane. Pomenuo si festival Jagoda u Culjkoviću koji je bio u poslednjem vikendu maja. Godina loša, verujem, za sve proizvode, pogotovo je bila za Jagodu, ali mi je drago što su pre svega meštani Culjkovića, ali i njihove komšije negde iznašli snage i volje i pronašli taj entuzijazam da uprkos teškoj godini na preko 15 štandova prezentuju plodove svoga rada, da nam vredne domaćice pocerine prezentuju razne specijalitete od Jagode i zaista je to onako bio jedan veliki pre svega praznik Jagode u ovom divnom pocerskom selu koje negde postaje sve značajnije i prepoznatljivije na to jednoj pre svega privrednoj, ali turističkoj mapi Srbije i regiona. Ovo je bio peti jubilarni festival i zaista je bilo puno. Pre svega je poslužilo vreme, imajući u vidu da je proleće bilo izuzetno varljivo, pogotovo maj mesec. Nakon toga usledile su i Ruže Lipolista, 29. festival cveća, što dovoljno govori, približavamo se 30. festivalu, dovoljno govori o tome koliko je bio pravi moment da se sam festival osnuje, koliko je to bila pre svega dobra ideja i da je on uprkos svim okolnostima koje su ga negde snalazile i vreme u kojem se on odvijao, da nije bilo lako, ali da smo negde i ljudi pre mene, da su negde uspevali da taj festival održe i da ga svake godine bogate i novim izlagačima, ali i programom. Ova godina je bila jako teška za Ružu i za proizvođače Ruže i cveća uopšte, što su nam istakli svi izlagači koji su bili sa nama u Lipolistu, ali naravno njima odajem zaista veliku zahvalnost i iz razloga što su upravo uprkos teškoj godini imali volju i želju da u njihovom Lipolistu prezentuju plodove svoga rada, da napune štandove ružama i cvećem i to je zaista bio jedan praznik pre svega za oči, ali i za dušu, jer negde kada ružu nekome date za dar, ruža je poruka i zahvalnosti, i ljubavi, i iskrenosti, i nežnosti, i plemenitosti. Imali smo preko 25 izlagača na štandovima. Moram reći da ove godine povelju i prsten prijateljstva koji se svake godine na festivalu dodeljuje dobila je Tamara Grujić, autorka i voditeljka emisije Radna akcija sa Tamarom za pre svega nesebičnu pomoć i pregalački rad i pomoć porodicama na teritoriji grada Šapca, ali i za ukupnu promociju grada Šapca i upravo Lipolista, ali u njenim emisijama upravo su obilovale i priče iz rasadnika u Lipolistu, tako da je na neki način promovisala ovo selo koje je onako najprepoznatljivije po ruži, jedino verujem u Srbiji tako veliko sa tolikim brojem proizvođača ruže. Drago mi je da smo negde i sa proizvođačima ruže iz Lipolista i postigli neki načelni dogovor da zaista moramo evo već od naredne nedelje početi pripremu i jubilarnog 30. festivala, jer to je prosto taj jedan jubilej i obavezuje, a s druge strane i otvara mogućnosti da se prisetimo kako je bilo prethodnih 30 godina, ali da se programi i poboljšaju i da pre svega bude velika i masovnost i izlagača, ali i publike koja će doći u Lipolist. Napomenuo bih da evo ove godine smo imali nekih 5-6 poseta organizovanih iz Srbije raznih udruženja koji su upravo namenski došli na festival, posetili grad Šabačan, čemu im se ja zahvaljujem i drago mi je da Ruže Lipolista i dalje privlače toliku pažnju. Rekao si i pomenuo si i Šabački letnji festival koji se ove godine vratio na mapu muzičkih festivala Srbije i regiona, na što sam izuzetno ponosan i jako mi je drago.
korona je, nažalost, napravila taj jedan diskontinuitet od 3 godine i nekako nije lako vratiti se posle toliko godina pauze. Neko bi rekao malo, ali za jedan festival je to jako mnogo negde. Nema ga na ušima ljudi, nema ga na mapi, ali dobar zvuk i kvalitetan, pre svega pop-rock zvuk se vratio u Šabačku tvrđavu. Vreme je bilo lepo, negde ovo varljivo proleće se povuklo, nastupilo je zaista pravo leto i bilo je divno. Preko noći. Preko noći, jeste. Bilo je zaista divno u tim noćima pored Save uživati. Veliki broj posetilaca je posetio ovogodišnji festival i zaista bih izdvojio i koncert Tonija Cetinskog koji je onako privukao negde najveću pažnju javnosti i negde samo ovaj festival ovogodišnji jeste pokazatelj šta bi trebalo poboljšati i promeniti, za šta ćemo se naravno izuzetno i potruditi za narednu godinu, da upravo Šabac po samom festivalu bude pre svega jedan brend grada, što on svakako i jeste, ali da bude u tom periodu onako epicentar kvalitetnog zvuka i da privučemo još veći broj publike i posetilaca, ne samo iz Srbije, nego iz čitavog regiona. Očekuju nas letnje manifestacije. Ako je sezona godišnjih odmora, ne manjka ni učesnika, ni posetilaca. Veliki broj ljudi tokom jula i augusta dođe u Šabac i nekako su se privikli da budu deo tih tradicionalnih manifestacija koje nas očekuju. Pa jeste, lepo si rekao, leto obiluje manifestacijama, ono jeste izuzetno bogato i zaista za svakoga ima po nešto. Manifestacije su potpuno različitog tipa, ali mi je drago da je većina njih porodična, tako da čitave porodice mogu da posećuju brojne programe koje spremaju i brojne udruženja sa kojima sarađujemo na organizaciji manifestacija, ali i u samim manifestacijama gde smo mi samostalno organizatori. U julu nas već očekuje 15. jula motoskup u Majuru, a nakon toga 22. i 23. jula na Šabačkom hipodromu je zaista praznik konjičkog sporta, dvodnevne konjičke svečanosti i najveća trka u ovom delu Evrope i svakako Srbije jeste memorijal kralja Aleksandra sa izuzetno velikim nagradnim fondom i to zaista privuče veliki broj pre svega ljubitelja konja i konjičkog sporta, ali i one publike koje negde tradicionalno prati trke i u Šapcu, i u Beogradu, i u Požarevcu, i na brojnim drugim sastajalištima za konjički sport. Tako da verujem da će i ove godine privući veliku pažnju javnosti. Ono što je posebnost konjičkih svečanosti jeste i Ladies Day, gde naše divne dame iz grada Šapca, naše Šapčanke, nose šešire i fascinatore i gde naš stručni žiri negde ocenjuje koja je to najmlađa, najlepša dama, ona u jednoj regularnoj kategoriji, najstarija, najlepša dama sa šeširom, tako da verujem da ćemo ove godine imati i veliki broj prijavljenih dama da se takmiče ovom jednom izuzetno plemenitom i lepom takmičenju gde je poruka jeste pre svega lepota, ali s druge strane da negde podsjetimo i na to da je konjički sport ona davna vremena bio gospodski sport gde su dame sa svojim muškarcima posećivali brojne hipodrome u našoj zemlji. Avgust je negde najbogatiji sa manifestacijama. 6. augusta nas očekuje 53. plivački maraton Jarak Šabac. Uskoro će biti otvorene prijave za sve one ljude koji žele da se takmiče u spremanju ribljeg kotlića, tako da će imati nekih mesec dana da se prijave za ovo zaista onako zanimljivo kulinarsko nadmetanje, nadmetanje dobrog ukusa, ali pre svega da se dobro zabavimo dok budemo čekali plivače koji će doći iz Jarka. Očekuje nas i regata Zaveslaj Više, koja se organizuje preko 10 godina i okuplja brojne ljubitelje te vrste sporta iz Šapca, iz Mitrovice, Prova, okolnih mesta koji imaju svoja plovila. S druge strane, 13. avgusta je i ovogodišnje izdanje Cerskog marša, dakle jedna tradicionalna manifestacija gde od Šabačkog trga do sela Tekeriša preko 2000 ljudi maršira negde u spomen na slavnu bitku koja se odigrala 1914. godine. U tom periodu upravo i mišarske svečanosti gde ćemo tradicionalno obeležiti i godišnicu Bojana Mišaru uz bogat kulturno-umetnički program. Na mišarske svečanosti će se nadovezati ovogodišnje 4. izdanje INTE festivala u Mišaru, dakle 7 dana zaista kvalitetnih i dobrih omladinskih i studentskih predstava. 19. avgusta 2 događaja Fijakerijada u Drenovcu i planinarska akcija Planinarsko-smučarskog društva CER. Očekuju nas kraje meseca i veće kupovine i dobre zabave kao kruna ove jedne letnje manifestacijone sezone. I naravno već polovinom avgusta mi se spremamo i za 55. izdanje Čivijade sa Čivijaškim karnevalom. A onda sledi i Vašar i sve ostale manifestacije koje nas očekuju u jesen, ali
krenut će nedeljno popodne, ništa se ne sekirajte, pa ćemo u prvu emisiju ponovo pozvati Dušana da bude gost. Hvala ti na odvojenom vremenu. Pa hvala tebe, samo za kraj svim gledalcima koji prate nedeljno popodne, neka prate naše Instagram i Facebook stranice, gde ćemo ih onako blagovremeno i na vreme obaveštavati o svim događajima, svim manifestacijama, satnicama, tako da verujem da će i zanimljiv program privući što veći broj publike i posetilaca, pre svega Šapčanki i Šapčana, ali i ovi sa strane koji će u ovom letnjem periodu posetiti naš grad. Hvala ti, Dušane. Ne znam da li je ovo knjiga za odmor, relaksaciju, čitanje na plaži. Čućemo od Marije Bošnjaković šta nam ona to preporučuje, PR Vulkana za nekoliko trenutaka će nam dati svoje predloge. A knjiga koju danas poklanjamo vama nosi naziv Okidač. Posao u psihijatrijskoj bolnici nije ni malo lak. Svakog dana doktorka Ellen Roth susreće se sa odbačenim ljudima, sa neopisivom patnjom, sa najdubljom tamom uma. Međutim, za ovaj slučaj nije bila spremna. Soba broj 7 prepuna je užasta. Pacijentkinja Sklupčana pred njom je pretučena, zlostavljena, zatvorena u sebe, mrmlja besmislene reči. Kaže da je taj crni čovek. Njen glas je jeziv, glas male devojčice u telu žene. Šapuće je da će sada uzeti i Jelen, jer niko ne može da pobegne od njega. Okidač, knjiga koju vama preporučujemo i ukoliko volite da čitate knjige sa ovakvim sadržajem, onda se javite na Nedeljno popodne TVAS Facebook stranica i poklonit ćemo vam ovu knjigu. A da vidimo da li na neke lepše naslove preporučuje Marija Bošnjaković iz Vulkana. Toliko toga novog za ovo leto pripremilo je Vulkan izdavaštvo. Mi vam danas predstavljamo neke od novih naslova. Verujemo da ćete uživati u knjizi Beskreni potencijal, u kojoj su sabrana najveća dela Nevila Godarda, koja je priredio istoričar i dobitnik Penove nagrade Mitch Horowitz. Ukoliko volite umetnost, kulturu, prava knjiga za vas je Umetnost je naš posao, domaća autorka Milene Trobuzić-Garfield. I ovdje ćete saznati zašto je važno da imate odlične ideje koje uz malo finansija mogu da završe posao. Također, ukoliko volite trilere, prava preporuka jeste knjiga Moj brat Michael od Mary Stewart, a također i Joe Sipple nam je doneo jednu vrlo uzbudljivu, ali pre svega životnu priču, Pet želja gospodina McBride-a. Verujemo da će svi ovi naslovi biti zanimljivi za ovo leto, ali i Vulkantić nam je pripremio dosta toga novog. Tu je nezaobilazna Mirabelle i Nestrašni vampirski mačići, novo izdanje ove divne junakinje. A također, ukoliko volite da bojite, mi vam predstavljamo savršene bojanke od Lulu Mejo. To je Milion slatkih životinja i Milion ljubkih jednoroga. Mi vas pozivamo da do 29. juna na sajtu vulkani.rs iskoristite akciju za Vulkan izdanja. Možete kupiti dve knjige, a najjeftiniju drugu dobijate za 1 dinar. Također imate i besplatnu dostavu za vreme trajanja akcije, a do 30. juna nam traje akcija za odabrana Vulkančić izdanja. Za njih imate popust od 30%. Verujemo da ćete uživati u novim izdanjima Vulkan izdavaštva i uz ove sjajne popuste, tako da vas još jednom pozivamo da posetite naš zvanični sajt i sve naše društvene mreže. I pred kraj nedeljnog popodneva, evo me ovde u ovom delu studija gde je Marina svojim veštim rukama radila na svom modelu Studio Matrix. Rekao sam na početku emisije, vam predstavljamo. Marina, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Nije kao kada radiš u salonu, ali snašla si. Da. Šta je to što su, recimo, maturantkinje najviše tražile? Koje su to frizure koje su sada aktuelne, odnosno koje dominiraju? Pa ovako, frizure koje dominiraju sad što se tiče matura, punoletstava i nekih svečanosti su većinom naravno neke krupne lokne i podignute neobavezne neke frizure. Jel se to menja iz godine u godinu? Recimo sada je ovo aktualno, sledeće godine bude nešto drugo. Menja se naravno, ali se u principu sve se to vrti jedno te isto u krug i opet dođemo na isto, samo malo prepravljano. I to je to. Gde se nalazi Studio Matrix? Kako to da vas predstavimo, odnosno pozovemo dame? Studio Matrix se nalazi u Šapcu na trkalištu u ulici Protest Miljanića 125, pa tako da mogu da nas posete devojke koje još uvijek nisu dolazile. Mi u salonu radimo sa preparatima italijanskog brenda i Nebrija. Koje vidimo i ovdje. Jeste.
preparati su većinom bazirani na nezi kose. Znači, za negu kose su preparati fantastični. Radimo sa njihovim farbama, blanševima, koji su isto perfektni. Što se tiče nekih novina koje smo uveli, to je Robson Peluquero. To su toneri i šamponi koji se danas sve više koriste, znači da se što manje kosa ošteti. I vrlo je značajno, je li tako? Posle nekih hemijskih procesa koji se rade, blajhanje, kolorizacija, bilo kakve vrste, najbolje toniranje je znači sa njihovim tonerima. Što se tiče i nebrije, isto farbe su perfektne, njihove demi boje koje isto ne oštećuju kosu, šikjer, njihova linija znači za oporavak kose, zaglađuje dlaku, obnavlja je iznutra s polja. Najbolji, da kažem, neki njihov deo je sekura. Taj deo, kako bih sad rekla, kad se radi tretman koji se radi njihov, se stavlja tako što dubinski hrani kosu, ulazi u sam koren dlake, hrani je iznutra i tako isto s polja. Evo vidimo tu i model. Ja bih rekao po njenom osmehu da je zadovoljna. Videli smo je malo čas i krupno u kadru. Odlaziš često kod Marine, ili tako? Tako je. Tako je. Evo, i pogledajte kako devojka lepo izgleda. Možemo li jednu gledateljku da nagradimo nekim uslugama kod vas? Možemo, naravno. Ajde. Znači, evo, prva gledateljka koja se javi recimo na broj telefona 341077, organizatorka će zapisati ime i prezime, dobija šta? Možemo neki tretman za oporavak kose. Pogotovo plavuše. Znači, šiker je ekstra za plavuše koji ima znači, ispucalu kosu, može da se javi, uradit ćemo tretman. Kao da si mene pitala. Plavuše, javite se, izvolite. Prva plavuša koja se javi dobit će na poklon ovu nagradu. Jel, kakva je sad situacija plavuše crnke? Koje su dominantnije? Pa, uopšte, onako, iz tvog nekog iskustva srećeš se sa ženama. Plavuše. Plavuše. Što se tiče tretmana i tako toga, najdominantnije su plavuše, jer one tretiraju kosu, blajhaju i rade svakakve hemijske procese na njoj, tako da njima najviše trebaju tretmani. Hvala što ste bile moje gošće danas. Također, hvala i vama. E, sad ćemo pogledamo intervju sa Đorđem Markovićem. Đorđe Marković je selektor festivala INTEF. Znate ga po ulozi, glavnoj ulozi u seriji Šifra Despot. Igrao je još nekoliko serija i filmova, pa evo pogledajte što je rekao za naše nedeljno popodne. Evo ga, gospodin. Ko je to? Dođi vam, dođi. Đorđe Marković igraju u ostvarenjima kao što su Pozorište u kući, Čitulja za Eskobara, Bela lađa, Ubice moga oca, Senke nad Balkanom, do uloge Despota Despotovića u seriji Šifra Despot, po kojoj ga šira publika najviše prepoznaje. Kojom devojku? Jel ima ona ime? Ha? Ima nadimak? Jebe, da je Dragica. Dragica... Nebitno. Žaneta, Žana. Zajedno su se sastajali sa Benokalom jedanput. Onda je ona još par puta dolazila u naš hotel. Zato što se ispostavila da smo nas dve drugarici iz osnovne škole, znate, pa je dolazila ovako na kamar. Dobro, strašno me to zanima, ali drugi put, možda, sve te ovdje. Ja sam radio i ovde jedan period, doduše do pre 5-3-4 godine, možda više čak i u Rusiji nego u Srbiji. Sticam okolnosti, tako da sam i tamo igrao par filmova i serija. Ono što bih izdvojio je svakako uloga u seriji Branilac, tu sam igrao mladog Tomu Filu, ne izgleda kao da ikad Toma Fila ličio na mene ili ja na njega, ali tako je, to se nekako su došli do neke pododarnosti i to je interesantno, zato što je u stvari najveći krivični slučaj bivše Jugoslavije, to je, možda bi to bih izdvojio i sad uloga neka skorije je u seriji 12 reči, gde igram inspektora Novakovića, koja je onako jedna drugačija, možemo reći, krimi, thriller serija. To je to. Mislim, ono što je skorije i što je... gde ljudi mogu da se nešto povežu, valjda, sa nekim mojim kvalitetom ili doprinosom. Mladim glumcima danas se pruža šansa za pojavljivanje u serijama, ali je kvalitet lošiji u odnosu na ranije. Tehnologija snimanja je u mnogome, možemo reći slobodno, jeftinija ili lakša, dostupnija. Nekada ste za snimanje kadra koji bi trebalo da bude snimljen iz vazduha pokretali celu vojnu tehniku i dizanje helikoptera i šta ja znam, a sada se to rešava dronovima, počevši od toga. A
Naravno da je dostupnija glumaca, glupa reč, ružna reč na tržištu, ali ima više. I onda naravno na neki način su i emiteri u nekoj utrci, što bi rekli braće Hrvati, utrci za gledaoce ili za auditorijum. Naravno, kod nas postoji taj neki derbi između ta dva emitera, pa verovatno zbog toga je i sama produkcija uslovljena tom utakmicom ili tom kompeticijom između emitera. I to je jedan od razloga. Serija u svakom slučaju je neka priča u nastavcima i podatnija je za, naravno, emitovanje i za veći broj nastavaka ili serijala. Film je nešto što je ostalo više, čini mi se, sve više i više u domenu likovne umetnosti. Postao je, ako ne pričamo o blockbusterima, nekako teren za sladokusce, za ljude koji tu filmsku umetnost, bar u nekom tom perceptivnom smislu, neguju kroz godine i postoje ti filmski sladokusci, ali generalno serija je i u kvalitetu snimanja samog se u mnogome odvojila od onoga što je nekad bio televizijski film ili televizijska serija. Vama danas serije, u smislu kvaliteta, liče na filmove. Dakle, kvalitet vizuelni bar se podigao, pa s tim u vezi jednostavno i na tržištu izračunali su da je lakše snimiti seriju, a samim tim i kad imate domaću seriju, i to su izračunali, da podiže gledanost celokupnog programa. Mi možemo da prikazujemo bilo koje, da emitujemo strane serije, ali domaća serija je podiže gledanost celokupnog programa na kome se ta serija emituje. Tako da, iz tog razloga je verovatno hiperprodukcija. I zbog drugačije tehnologije snimanja, i zbog prostora koji se otvorio, medijskog prostora i sa jedne i sa druge strane, i naravno zbog pada možda velikih tih filmskih kuća, kao što je bila Avala film, Košinjak, tako dalje. Mislim, jednostavno postojete privatne kuće ili koprodukcije, udruživanja, kao što imate ono u građevinarstvu podizvođača, tako i ovde imaju izvršni producenti ili onaj koji donosi novac. Znači, taj sistem, kako bi mreža tih ljudi koji mogu da iznesu jedan film ili projekat se proširila i verovatno svako je nalazi tu svoj interes. Tako da, to je dobra stvar. Pitanje je samo kvaliteta, koliko se u smislu kvaliteta dobija na kvalitetu, a koliko je samo ta proizvodnja, fabrička proizvodnja, negde prisutna. Tako da, to je to. Ja sam propao čovek. Ja sam dao kuću za hipoteke u banku, dao sam i farmu, dao sam sve. Oni su već počeli da dolaze, da njuškaju okolo, molim te, pogledaj to, niko nije pipno ništa dok si ti namestio taj program, tako je ostalo. Sve je u redu, evo ja sad uradim dijagnostifikaciju. Da ću da radiš? Dijagnostifikaciju, malo je hard, zagušen, ali bit će sve u redu, ne brini. Ti je rekao zagušeno? Pa to! Zagušen je taj! Kako ste rekao? Hard disk. To je zagušeno! Znači, to je zagušeno i onda taj disk guši moje kokoške. Ipak je komina u travu, zato crkavaju! Završavamo nedeljno popodne i završavamo ovu sezonu koja je za nas bila uspešna, a verujem da ste i vi svake nedelje uživali uz nedeljno popodne. Vidimo se ponovo od jeseni i na kraju još jednom da se zahvalimo našim prijateljima koji nam pomažu u realizaciji nedeljnog popodneva. Studio premio salon nameštaja Čale, uvek nam dragi gosti, odnosno dragi sponzori dostavljaju nameštaj iz ovog salona nameštaja, a kada je dekoracija u studiju cvećara Violetuga, ulica Kosta Brašovića i Stojana Novakovića, posetite u cvećar. Uz nas bili danas i kozmetička kuća Tami, knjižara Vulkan, parfem koji se nalazi u ulici Masarikova broj 41. Bio nam je tu i studio Matrix. Videli ste Marina kako to veštim rukama radi na svom modelu. Pa ćemo od jeseni da nastavimo dobru saradnju sa svim našim dragim prijateljima i nikako ne smemo da zaboravimo baka Gagine kiflice koje su nas, evo vidite, čitavu sezonu lepo hranile. Kiflice bez aditiva, ručno pripremane, od skoro su počeli i prodaju domaćinu
domaćih kolača svratite u Cara Dušana broj 14 kod Kružnog toka, kod Doma vojske, tamo se nalazi ova pekara. Mi se vidimo, rekoh ja, od jeseni. Uživajte u ovom letu, ne zaboravite da stavite zaštitne kreme koje smo danas preporučili iz kozmetičke kuće Tami. Nadam se da ćete lepo provesti leto. Pošaljite nam neku fotografiju u inbox na Nedeljno popodne TV AS, čisto da znamo da mislite na nas. I već sa prvim danima jeseni mi smo ponovo ovde sa vama nedeljom od 14.30. Do novog susreta, svako dobro. Saloni nameštaja Čale. Nameštaj domaćih i stranih proizvođača. Trpezarije i kuhinje, stolovi i stolice, regali i police. Kožne garniture i spavaće sobe, komandni nameštaj i tu nije kraj. Fabričke cene, odloženo plaćanje na više mesečnih rata. Za gotovinsko plaćanje poseban popust od 10 do 40%. Moderan dizajn i vrhunski kvalitet. Dođite i vi u salone nameštaj Čale u Slepčeviću na putu Šabac-Loznica ili pozovite 015 727 9373 ili 069 690 320. Na putu Obrenovac-Zvečka telefon 069 690 320 i uverite se u širok asortiman i kvalitet našeg nameštaja. Saloni nameštaja Čale. Nešto novo u našem gradu. Parfem Šabac. Francuski parfemi na točenje rađeni po najvećim svetskim brendovima. Preko 150 različitih mirisnih nota. Vrhunski kvalitet, pristupačne cene. Pogodan za poklone uz naše poklon vaučere. Odaberite svoj omiljeni miris, obradujte svoja čula i priuštite sebi zadovoljstvo. Parfem Šabac. Masarikova 41 u blizini muzičke škole.